verujemo da vam pažnju uvek privuku bombastični novinski natpisi, te je naša ekipa uvek na pravom mestu kako bi o istima porazgovarala sa poznatim ličnostima. Da li je baš sve onako kao što u medijima piše i kako poznati reaguju na spekulacije o sobstvenom životu, saznaćete u našoj današnjoj emisiji. Svi znaju da je raditi na crno jednostavno jedan jako, jako veliki prekršaj gde bismo snosili posledice. Ako se dopada smještaj, ostaje. Ako ne ide dalje. Prošle godine je jedan mučenik pjevao cijelo ljeto. Koja je to ptica i kokoš koju sam ja obukla na sebe? Uđi slobodno, vidi da li dišem, hiljado sam ti. Ja života dala, dođi uzmi mi. Još je ovaj jedan što sam s tobom imala. Lepa Brena i njen tim našli su se u nezgodnoj situaciji kada su zbog neprofesionalnosti organizatora koncerta u gradu Hagenu u Nemačkoj morali da otkažu koncert nekoliko časova uoči početka istog. Posetili smo pevačicin dom kako bismo saznali šta se tačno dogodilo. Radilo se o tome da organizator u Nemačkoj nije potpisao ugovor o našem gostovanju. To je bio jedan propust koji je trebao možda da se desi kada ja dođem u Nemačku. Međutim, nismo potpisali ugovor i naravno ja sam odbila takav jedan nastup. Tako da se ubrzo pojavila policija sa kojom smo razgovarali i objasnili jednostavno sve. Jer neverovatno je to da ja dođem sa celim bendom i da se postavimo i da uradimo tonsku probu i da čekamo, ne znam nija, do 12 sati da bi bili pravno jednostavno pokriveni. Svi znaju da je raditi na crno jednostavno jedan jako, jako veliki prekršaj gde bismo snosili posledice, što meni to ne treba nikad u životu. Pevačica ističe da ju je žao, jer ovoga puta nije imala prilike da se druži sa tamošnjom publikom. Moram da kažem da mi je u svakom slučaju veoma žao publike, koja uvek u takvim slučajevima bude izigrana i jako mi je stalo da publika i oni koji dolaze na naše koncerte moraju da znaju da mi ćemo nastupiti i da mi uvek dođemo tačno i na vreme i da smo mi jedna veoma ozbiljna i profesionalna i grupa i ekipa koja radi 35 godina. Ova carica noća smenja sve, drugog pustit ću u svoje. Brena se već uveliko priprema za predstojeće koncertne aktivnosti, a poverila nam je da je prezadovoljna reakcijama publike na njenu pesmu Carica. A vidim da Carica se pevala u glas i da zaista nije bilo nikakvih problema, tako da sam veoma srećna što sam eto dobila još jednu pesmu koja je osvojila srce publike. Ja nemam drugi. Kada nema poslovnih obaveza, Brena slobodno vreme najradije provodi u miru i tišini svoga doma. I jako volim svoju baštu, vodim računa. Ne znam, nisam primetio da imamo travu kao na Wimbledonu, ne znam, to ne vidiš, ti ne vidiš to. Da je bazen jako čist, da ćemo napraviti one gore žardinjeri, da će biti jedan kolorit, da će biti dosta različitih boja, da ne bude sve samo zeleno. Vizuelni izgled dvorišta, ali i celokupnog doma svojevremeno je osmislio Boba Živojinović uz pomoć Breninih kreativnih ideja. Kada bih ti pričala ovu istoriju kako smo Boban i ja išli dole još daleko, daleko u Počekovinu, pre nekih, da, gde smo uzimali ove male borove koji su bili tako mali, možda nekih pola metra, a ovo su sve bili ovi alpunetumi koji imaju ovo zimzeleno, oni su bili jako, jako mali, ali to je patuljasto zimzeleno, ali nešto mi je od tog patuljastog se mnogo razvila, mogu ti reći, tako da. A malo sam nam pogrešno dali sadnice ili su ovaj puno džubrili. Šta bi, šta bi, šta bi, ma šta ti bi? U drugom delu dvorišta zatekli smo Aleksandru Prijović i Filipa Živojinovića, za koje su prethodnih dana mediji pisali da su okončali ljubavnu vezu. Pitali smo pevačicu kako Filip reaguje na medijske spekulacije. Nađi nekog drugog, pa je priča.
priče laži. On se smeje, što god izađe njemu je ono smešno, uopšte ga ne dotiče. Pa eto, ja sam naučila od njega, on mi kaže, nemoj se nervirati što mi potrebu, tako da slušam ga. Aleksandra nam je za kraj poverila da je još uvek rano da razmišljaju o venčanju i da će se u narednom periodu posvetiti svojim karijerama. Nedeljama unazad šuškalo se da se Neda Ukraden udaje. Posetili smo pevačicu kako bismo proverili da li zaista staje na ludi kamen, a saznali smo i sve njene dalje planove. Idem u život, dobro sam, sve loše kući ostavljam. Spotom za pesmu Terapija, Neda Ukraden izazvala je veliku pažnju, budući da je za potrebe istog u potpunosti izmenila imidž, te se osim dužinom kose poigrala i sa odevnim kombinacijama. Pevačica je dobila sjajne komentare, ali najzanimljivije su i bile reakcije unučića. Nego Nedice nije znala koja je to kokoš, koja je to ptica i kokoš koju sam ja obukla na sebe. Pošto sam imala jednu sjajnu jaknu od onog perja Nojevog. Djecicu nije bilo lasa koja je to penata životinja na baki. Pevačica je dugo razmišljala kako bi trebalo da izgleda u numeri koja podsjeća na disko pesme iz 80-ih godina, te je poželjela da izmeni dužinu kose. Ja sam imala skoro 10-15 godina tu dugu crnu kosu kao svoj zaštitni znak i mnogi su me volili po toj kosi, znači to kad sam ošišala, to je bio dan žalosti za moje obožavaoce. Dobila sam protestna pisma u džakovima. Jao, zašto ste osikli svoju divnu crnu kosu, šta vam je to trebalo, ko vas je nagovorio, crko da Bog da je tako. Crne kose niko ne miluje. Pitali smo Nedu i zbog čega je svojevremeno tako naglo odlučila da skrati kosu. Zasitim se jednog izgleda i postanem jednostavno rob. Ja ne želim da budem rob. Izgleda najmanje što mogu da uradim je da odsječem kosu ili da promenim boju kose, frizuru. Jel? Ne mogu sad drastično da promenim fizički izgled, ne znam, veličinu nosa, usta, očiju, moju visinu, težinu, ajde možeš smršati kilo dva, ali mislim, bitnije ne. Jer ovo je naš grad, nazdravimo sad, noćas neka niko ne gleda na sad. Nakon što je spot ugledao svetlost dana, mnogi su pohvalili Nedin izgled i uporedili je sa svetskim zvezdama. Da, na primjer Cher i Tina Turner, ja? Da. Pa to odmah je bila paralela sa Cher, čime onu crnu kosu sam stavila. Pa to je u svakom slučaju za mene veliki kompliment, one su ogromne zvijezde, daj Bože njihove slave, bar dio. Ja ne stižem ni da se opustim, ni da se udebljam, ni da ostarim, zato što sam stalno u pokretu. Pevačica spot snimala u Sloveniji, u kojoj su se na svakom koraku ljudi pitali da li je to zaista Neda Ukraden. Ako me neko sretne koje je recimo mojih ili sličnih godina, on sad ne može da vjeruje, jesam to ja. Ono kao, jel ovo Neda? Ma ne, nije to. A ovaj kaže, da, to je Neda. Ma kako, pa ona je starija. Ma kaže, pa ne, pa to je ona. I stalo je bilo, Neda, ste vi stvarno? Spomenuta numera najavljuje izlazak Nedinog novog albuma pod nazivom Terapija, na kojem će biti čak 19 pesama. Muzika jeste terapija. I za uši, i za dušu, i za srce, i za mozak. Jednostavno, to je najbolji lijek protiv svega što vam u životu ne valja. Okupila sam tim ljudi koji je za mnoge na Balkanu Mission Impossible. I beogradski autori, i zagrebački, i splitski, i slovenački. Pevačica nam je za kraj demantovala novinske natpise o njenoj navodnoj udaji, jer ističe da je trenutno posvećena samo porodici i karijeri, ali da ne isključuje mogućnost venčanja ako u budućnosti bude pronašla srodnu dušu. Noćna armija, kroz klub sam maršira, ovdje sve je ludo, luda savija. 50 godina uspešne karijere, Zoran Kalezić obeležit će solističkim koncertom 26. maja u Sava centru. Sve detalje u vezi istog saznaćete u narednim minutima. Dobri anđele,
čekaj me gore u raju. Kako bi svečano obeležio pola veka na estradi, Zoran Kalezić održat će solistički koncert 26. maja u Sava centru, na kojem će okupiti mnoge kolege i prijatelje. Radujem se iskreno budem. Nemam nikakve, ne razmišljam ni o čemu, jer Miša Mijatović je, kad znam da je on pozadi mene, onda znam da će to biti sve vrhunski dobro. Puno će biti prijatelja, dragih kolega, iskrenih drugara, cijel život smo proveli zajedno. Pevač ističe da jedva čeka druženje sa beogradskom publikom i da je repertoar već uveliko formiran. Moj jedini problem je što ne mogu sve pjesme da otpivam, ne može da trajati, a ja mislim da će trajati koncertno 4 sata. Jer prosto želim da se ispjevam i svi će nešto da otpiju. Kaže Jaca Lukas, mora dobrovečer, da ja da pijam kralju, dobro, hoće Jaca peviti dobrovečer, hoće svi bude dobrovečer iz Granado. Zoran podržava sve mlade pevače i voli da čuje kakvu muziku prave, iako smatra da je sada mnogo lakše napraviti karijeru nego onda kada je on počinjao. Svakako je bilo teže tada doći do i ploče i radija. To su bili mukotrpni filteri koji su morali da budu tako sitni, ali dobro, Bože moj, ja ne znam da li se mogu da budem iskren, pa da mi vjerujete da ja jako volim kad čujem mlade pjevače kako pjevi. Dobro veče, izgubljena nado, sreto smo se i ljubi smo grado. Pevaču je i tekako značajno što mnogi takmičari u zvezdama Granda rado pevaju njegove stare pesme. Mladi ljudi pevaju te stare pjesme. Pomajkanje je malo tih pjesama, nemojte mi reći da nije. Jer ako Saša mi kaže sada da je jedan od najpjevnijih pjesama na paradama i na takmičenju Zvezda Grande je Dobroveče iz Granada. Ja nisam pjevao da je bio biznismen i moj biznis je najveći u tome da vidim pun Sava centar i da odem srećan moje majci da pričam kako je bilo lijepo u Beogradu. Šta će meni vino i pesma cigara? Iako je dugi niz godina proveo u Americi, pevač je ipak odlučio da se vrati u rodnu Crnu Goru, te nas je zanimalo zbog čega. Nemam tamo zavičaj, nemam majku tamo, nemam svoje ništa. Znate, jedno mi je žao što je moj Filip ostao je. Filip je ostao u Americi i neka bude srećan, živi, tamo se oženio, živi svoj život. Ako, za mlade ljude to nije, to je dobro. Prvi put u životu živim tamo gdje ja hoću. Nekako mi je život častio da mogu. A tvoja me još ljepota, ko luč vodi kroz noć crnu. Zora nam je poverio i na koji način najradije provodi slobodno vreme. Pijem da slušam Slavuje sada u mom pozavića i stid me kako oni pjevaju, da pjevam pred njima. I kakvi su ljubavnici, znate, Slavuji su posebni ljubavnici. Oni pjevaju da bi napravili gnjezdo. Dok prave gnjezdo pjevaju i ženka dođe, ako joj se dopada smještaj ostaje, ako ne ide dalje. Prošle godine je jedan mučenik pjevao cijelo ljeto, nije našao ženku. Mora da je napravio lošu kućicu bio, no mi ga žao cijelo ljeto. Pozdravili smo se sa pevačem jer je žurio na probu koncerta, a celokupan izveštaj sa istog imaćete priliku da vidite u našoj emisiji sledeće nedelje. A mi kao da smo znanci, još me tvoja igra gri. Zvezde su ovih dana vrlo aktivne i vredno rade na ostvarivanju svih njihovih ambicija. Pratite nas i narednih dana. Doviđenja.